Student sam na Fakultetu političkih nauka, ali već sada, pored učenja i obaveza, znam moram da budem radno aktivan, jer posao u kome se nadam neće čekati samo mene. I zato ja njemu treba da krenem u susret. Posao fejsera za UNICEF sadrži mnogo veština koje će mi koristiti u svakoj budućoj profesiji. Komunikativnost, prezentovanje, Razvijanje veštine međuljudskih odnosa, Razumevanje, promovisanje ideja. timski rad. snalažljivost, Takođe mi je važno da svojim zalaganjem budem korisna sebi, ali i drugima. Unapređenje života dece u Srbiji, kroz programe koje razvija i podržava naša kancelarija, je i više nego dovoljan razlog da ja budem ponosan na svoj angažman, a i da posao fejsera prosto bude moj izbor. Zajednica koja raste.